Infoscripta. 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 Informacije, zanimljivosti, savjeti. Infoscripta. Za student. U ovoj emisiji čućete najraznovrsnije informacije. Obradit ćemo najraznovrsnije teme. Bićemo raznovrsni. Raznovrsni. Infoscripta. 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 Dobar dan, dragi slušalci. Moje ime je Tamara Sekulović, sa mnom je Antonija Zagrađanin. Vi slušate FMK Radio. Moji današnji gosti su Luka Maksimović i Stevan Vlajić. Dobrodošli. Dobrodošli. Hvala. Bolje vas našli. Počet ćemo znači, sa pričom o YouTube kanalu Sarmo Probo Nisi. Da. Šta to predstavlja, ko je sve deo ekipe? Sarmo Probo Nisi sam ja bukvalno napravio pre 7-8 godina, ono još možda u osnovnoj školi, čini mi se. Na YouTubeu to, da. I krenuli smo snimamo klipove po školi. Autobus, ne znam nija, ima klipova brdo, bla, bla, bla. I u jednom periodu smo batalili da radimo jedno 4-5 godine, zapostavili smo taj sajt i onda smo pokrenuli skoro pre par meseci to kad smo snimili o gej paru i Šumadi. Tad smo onda aktivirali sajt i krenuli i onda se uključilo više ljudi i on se uključio, ne znam, Stefan i... Monter, da. Ne montažu, naš četvorica, bukvalno sad držimo taj kao. A, okej, okay, gej par i Šumadije. Kao, s tim ste zapravo sada izbili na medijsku pažnju i sve. Da, ne, nije, pa znaš šta, ima one Knele u Bildari. Aha, klip da. Stari, onaj, to je ono, ima 2 miliona pregleda, bukvalno. To nam je prvi najjači klip. E, posle njega, medijski, ovaj gej u Šumadiji je napravio haos. Kako je to sve izgledalo? Pa nismo očekivali da ćemo ono dirnuti ljudi, ali ne ovoliko. Kad smo videli ono šokantno kao, ne znam, na Telegrafu kad je izašlo, tad je sve krenulo. Kad su ljudi počeli komentarišu, kad su stvarno pomislili da smo gejevi to. Da, vi ste napravili foru, vas dvojica ste gej par da. Koji su usvojili dete. Ali ono, fora je šumadijski, baš kao gejevi iz naroda, razumeš? I sad mi realno nismo ni hteli nešto propagiramo sad tu, ne znam ja. Ali samim tim što smo... Da, ali samim tim što smo... kao gejevi, razumeš, mi samim tim ono, tolerantni smo, kao i tako je krenula priča. E, posle smo već videli, naravno, videli smo priliku da možemo tu da nešto ispromovišemo malo i više tu toleranciju, ali smo stali. Pa Stefan se malo uplašio. On je malo to drugačije shvatio, znaš. Pomislio je da smo postali zvezde, bukvalno da će svi da pričaju tome. A Steva je lepo rekao, čoveče, to će za 2 dana da zaborave ljudi, jer to su ono ljudi koji ne znaju da saberu 2 goluba Bela, razumeš? Znači, to je za 2 dana otišlo kao da nije ni bilo. E, on je sad, da ne kažem, upropastio tu priliku, ali... Ali sam rekao. Da. I, znači, sada kažem, jeste znali na početku kad ste počeli to sa gej parom i Šumadije da ćete imati i ove dalje projekte, pa ste razmišljali u tom pravcu da progurate priču? Steva je, to je Stevina ideja, ovaj novi projekat što radimo sad za Belu. I Steva i ja nikako nismo mogli da se dogovorimo kad ćemo da krenemo jer je ozbiljan projekat. I ja sam rekao, ajde prvo snimimo gejeve, da to odradimo i veruj mi to će ljudi da izvrište na to i posle imamo odličnu potporu da krenemo da radimo Belog. I tako je bilo, razumiješ. Znači, prvo je trebalo da se radi Beli, ova kampanja sad, ali nismo uspeli. Ko je Ljubiša Preletačević Beli? Ljubiša, ajte, reci ko je Ljubiša. Ja sam Ljubiša. Ovo je gospodin Ljubiša Preletačević Beli, on je magistar industrijskog menadžmenta sa Univerziteta u Staroj Pazovi. Nije poznato odakle mu ogromno bogatstvo, uticaj i moć, bio je nekoliko godina u inostranstvu, potom se vratio, ušao u Socijalističku partiju Srbije, potom u DOS. Onda u DS, DSS, NS, sve je prošlo. Srpsku naprednu stranku. Preletačević. Da, i sada je u pokretu Sarmo Probo Nisi. Mi ga promovišemo kao vođu jer je, smatramo da je bitan kult ličnosti, da samo tako možemo da izvučemo neku korist za sebe. Ja kao njegov mučki propagandista Stevan Jevlajićević, tu je i Nebojša Prilepak, njegov verni pratilac, profesionalni koalicijni partner. Njegovo preosvrstanstvo episkop Kosmajski Makarije. Gledalci će imati u narednim epizodama, možemo tako nazvati, te klipove koje ćemo izbacivati razne druge likove. Čitav jedan tim smo napravili. Da, mi smo napravili... Tim, ono, pravi, znaš. Ljubiš... To je jedna drama. Drama, u stvari, je realna jedna priča. Imamo
poslastičara Goranca, imamo njegovog sinovca Marka Preletačevića koji aluzije na Marka Miloševića. Svi ti ljudi su sinteza nekih negativnih junaka koji su nas zadesili u poslednjih 25 godina. A on je mešavina svega, svih lidera koji su bili na ovom prostoru. Da. Znači karikatura koja uspeva. Da, jeste. Mada ljudi... zaista nam vlasti nam zadaju ozbiljan zadatak, mi ne možemo da toliko satirično izrazimo, skloni smo pretjerivanju jer je to neophodno. Ali čak ni tad. Nije dovoljno. Jer on ne može, mi moramo da pretjerujemo da bi on izgledao smešniji od ljudi koji su također kandidati. Je li uspeo? Uspijamo, megalomansko obećanje. Najjači smo. Pa evo sad se javio Nebojša Prilepak Stefan. Se javio sa Kopaonika i kako potpisuje neki sporazum, napravit ćemo na Kosmojevski centar. Jeste, otvaramo inače u Mladenovačkoj bolnici, otvaramo salu za eutanaziju gde će penzioneri moći da se prijavljuju dobrovoljno i da liše državu svojih primanja. To su neverovatne uštede bi mogli da se postignu. To je ideja gospodina Preletačevića. On je roditelje, babu i dedu, već na taj način deo da primer drugim građanima kako bi Pa da, mora tako počne od sebe i onda ide da... Pa da vide ljudi da je sve to ozbiljno. Velike uštede se planiraju. Znači, koji je vama glavni cilj kampanje koji sprovodite? Glavni cilj nam je, ono da kažem, narodski, da utrčimo u Skupštinu, bukvalno. Da. Znate kako, cilj nam je bio na početku snimanja samog klipa. Nismo imali ideju čak da se ozbiljno kandidujemo na izborima. Nakon toga smo videli da postoji ozbiljna podrška nekih normalnih ljudi koji su shvatili šta mi radimo. Postoje tri mogućnosti, dakle mi ćemo učestvovati na izborima, ali... Potpuno legalno će se prijaviti, imat ćete... Sve, danas smo grupu građana prijavili, razumeš? Naravno. Obećali smo ljudima da će kampanja biti najužasnija kampanja do sada, sa pregršt lažnih obećanja, megalomanije, podgrevanja lažne nade, svega ono što imamo prilike da vidimo. Izaći ćemo na izbore, nakon toga postoje tri mogućnosti koje mogu da nam se pruže. Da. Prva je da imamo 0-5%, Ljubiša Preletačević Belić će i dalje postojati kao taj fiktivni lik. Nećemo ući u opštinu, ali ono, dobro smo se zezali i nastavit ćemo. Druga mogućnost je da imamo od 5-49%, potpisat ćemo kolektivni ugovor o opozicijalnom delovanju. Postajemo opozicija. Gospodin Ljubiša Preletačević će biti šef odborničke grupe, ali će na listi za odbornike biti mnogi normalni školovani Mladenovčani. Odredili smo i kriterije po kojima bi birali odbornike. Dakle, iza te jedne banalne priče bi stajalo nešto normalno. Ali ovakva priča neophodna, sve što šokira, eto, i da smo sa gej parom hteli da nešto ispromovišemo, to bi uradili mnogo bolje nego, na primjer, Pride. Zato što smo prišli tom problemu malo drugačije, dozirali smo trash koliko je potrebno, jer je neophodno dozirati trash da se ne bi okretali u jednom istom krugu ljudi, istomišljenika. I zato je i gospodin Ljubiša trash lik, po koji će biti interesantan i penzioneru, i radniku, i ne znam, hipsteru. Imamo to narodsko u sebi, kao znaš. Znači, poenta je privući pažnju šokom, a onda iza toga stoji šta? Tako je, stoji program, imamo ideja, manifest. Mi nemamo program kao što imaju druge političke stranke, zato što ne želimo da ljude lažemo i na taj način manipulišemo, obećavamo. Već ćemo, ukoliko budemo imali odbornike, na ta mesta staviti ljude koji neće ulaziti u kolektivni ugovor, da ne ulazimo ni u predizborne ni u postizborne koalicije. Ti ljudi će predstavljati građane Mladenovca koji su ih izabrali na najbolji mogući način, bit će nekompromitovani, nestranački, sa završenim fakultetima, normalni ljudi. Građani, koji će biti potpuno slobodni u tom delovanju. Jedino što će morati, to je da se obavežu da neće prodavati svoje mandate, napravit ćemo posebno dugo kod advokata, to je taj ozbiljniji deo vezan za ovu priču. A kako ovako izgleda jedan dan vaše kampanje? Ne možeš da veruješ. Znači, 24 sata konfuzije u mozgu, jer ono, 1000 ideja, 1000 stvari, sad treba još da se organizujemo to sve legalno, da bude sve. Svaki dan smo u gajbi, pišemo, sređujemo, zovemo ljude, baš smo aktivni, znači, totalna jedna konfuzija. Odeš kući,
kao da si bio na igricama, ne kao da mi pravimo revoluciju, bukvalno. Na opštinskom nivou. Jeste, revolucija. Ali... stvarno zvuči, ali je revolucija, majke mi moje. Neverovatan odziv ljudi, starih, mladih. Znači, ljudi su počeli po ulicama da nas sviraju, da nam se javljaju samo jako, bake, deke, po prodavnicama. Znači, haos. Jeste. Haos. I svi kao ono, vi mladi podržavamo. Znaš, baš su ljudi... A mi smo prišli na taj neki naš način, jer ljudi nas znaju još od ranije u Mladenovcu, naš zbog klipova i to znaju da smo mi... Mi smo humor taj mladenovački, razumeš, taj naš kanal. I onda su ljudi to prihvatili fenomenalno. Oni su oduševljeni belim, razumeš. Pa da, stvarno znaš, nešto je ono... sveže došlo je kao iznenada. Ali neverovatan nalaz. Beli je užasan lik. Beli je užasan. On je užasan, figura, da, u stvari. Ali je ono, odvratna figura, jel? Šarmantan je kao, znaš, svima je tu sve kao... Kada se postavi pored svih tih tipova koji učestvuju u političkom životu, on je onda šarmantan, eto, baš zbog tog preterivanja možda. Da. Kako ti to pada da, kažem, ulaziš iz Luke Maksimovića u Belog? Kako je to tranzicija? Znaš šta je fora? Stevina ideja i Steva je razmišljao koji bi lik mogao da bude Beli. I on se lik setio mene, ja sam taj. Mi se nismo poznavali. Ono, Male Varoš, znamo se, znaš. On je... Mi smo se družili. Ja sam Beli, razumeš. On zna da ono, sam odrastao tu na ulici, da znam 3-4 hiljade ljudi. Što niko ne zna, razumeš, i to je taj lik. Još od ranije ono koklinac sam izlazio sa kiltom, ne znam s čim, u grad, sve, i nije mi problem, razumeš, i u belom modelu po ceo dan da budem u gradu. I to je to. Znači, nemam nikakav problem. Odem kući, presvučem se, dođem kao Beli, razumeš, sedim na kafi ili tako nešto. Jašeš konja. Jašem konja. Sad ćemo i kočiju da nabavimo, sad mislim... Propagandni automobil, dakle, postoje to, ima i primesa roze fašizma čak. Da, da, ima stvarno primesa svega. Prikolica zakačena za... Sa foteljom, dvojku, sa foteljom, sve je belo, sve je kič, sve bljaštavo, je to. Potpuno izgubljeno. To je to. Koliko za sad otprilike imate podrške, da kažem, ljudi? Pa, 1500, na primjer, koliko bi imali 1500 glasova, to bi bilo 5%. Mislim da u ovom trenutku, verovatno, imamo to toliko. Znaš, ali ne razmišljamo, nema ne, nema mi smo sigurni, da... jer ono, baš smo sigurni. Od kojih smo ljudi sve čuli da nas podržavaju, mi smo oduševljeni. A i mnogo ljudi ne zna, ne veruju ljudi da se stvarno kandidujemo, znaš, kao... Ne pada im na pamet i onda moramo sad da krenemo malo da ljudima to ono, objašnjamo da se stvarno kandidujemo, da dođu da potpišu. Aha, pa ili ćete da im šaljete propagandne Ma, poruke? Ma da, bre, skroz ono, bukvalno na vrata i te fore. A kako reaguju druge ove stranke na vaše postojanje? Da, veći problem imamo sa opozicionim strankama iz razloga što vladajuća stranka, Srpska napredna stranka, mislim mi računamo na to da su njihovi glasači dosta autistični, ovaj, i da oni ne mogu da. Pravo da mi kod njih ne možemo da prođemo i opozicione stranke su shvatile da predstavljamo određenu opasnost za njih. Tako da bilo je tu i ponuda za koaliciju. Dobre, na ulici ono. Da. E, ljudi, ajde kao da... Od strane DSS i Dveri i... Ajmo u koaliciju. Ma kakva koalicija, ništa to, bre. Samo jako, ništa, Beli sam. Samo jako. Demokratska stranka isto. Da, kao. Zainteresno, pa na neki način, ali mi smo odredili već da ne ulazimo ni sa kim. Mi se nećemo baviti, opozicijom se nećemo baviti, nema razloga. Tako da, izborna utakmica. Ako osvojite Beli. Mladenovac, šta dalje? Ništa, onda idemo u Vrčin, pa... Znaš šta je fora? Legaljica. Ali ne, realno. Pa ćemo realno, polako, krenemo od Kanarevu. Uskoro šaljemo poruku drugim ljudima u drugim gradovima i varošima. Vidjet će da kroz zezanje može da se napravi nešto. Zamisli kad bi se stvari uzele u ruke i stvarno kad bi se krenulo. Može da se napravi mnogo veći haos. Mi smo realno, ovo je, ja mislim, nekorišćeni alat da se dođe do nečega, do vlasti. Te humor, taj sarkazam, to niko do sad nikad nije. Ljudi su ono pravili bune ovakve, onakve, niko na ovaj način. Znaš. Pa šta kažete na to, često se sada pominje da u našim generacijama vremenu više nikad neće doći do revolucije, evo da više revolucije. Nema duha. Prvo u Orašcu, pa sad u Mladenovcu. Samo na ovaj način, ako mi razočaramo sad, verujem da će posle toga sigurno neće doći ni nečega. Da, ali... Zato što ovakav način nije korišćen još Jel možda zbog ovo... toga je odgovornost većina, da zbog toga potpisujemo kolektivne ugovore ozbiljne, da ne bi razočarali mnogi ljudi koji u tome vide nešto. Ne sada da oni očekuju da mi donesemo ne znam kakav politak, daleko od toga, nego jednostavno Ma došlo je, malo više dostojanstva A ljudima je bre došlo ono dobro, razumeš, kad ih vidiš na ulici, kad ti kažu tako je mladi, vidiš da im je drago, čoveče Boži, znaš. Možda nisu ni shvatili šta mi hoćemo, ali oni su videli da mi hoćemo. I to je ono. Da se pokrećete i pokrećete i drugi. Znaš, to je to, bravo, kao konačno vi.
Ma bre, odlično, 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 baš odlično. A ti imaš super odazivi na društvenim mrežama? Kidamo, znači nismo normalni, govori internet, znači odjednom imamo, znaš imaš, kao što SNS ima botove, one svoje, odjednom se naših 20 botova, ljudi nisu u kontaktu s nama, nego su ukapirali priču i kreću da truju. Da, truju, nevjerovatno. Samo beli, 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 razumeš, po onim grupama. Da, čak ćemo morati malo i da... Da, moramo malo da ih... Da, da ne bi se ovaj... Da se ne bi izduvao balon. Da. Ovaj... Krenuli su ljudi. Stevane, ti si organizovao, da kažem, propagandni taj deo kampanje. Ja sam se, Stevan je imao si unapred sve pripremljene. Koliko dugo spremaš ovo? Ja sam, pa ne, to je možda za... Blitzkrieg, a to jeste fora. Razmišljanje, samo kampanje Blitzkrieg. Mi smo pričali, baš u Ljubiši kod Letačeviću, Belom smo pričali u oktobru, novembru, čini mi se još. Ali se zaboravilo na to? Da, to je bilo ono tipičko šuma, tipično šumadijsko, posle da, nove da, godine. Posle nove godine, posle nove godine ćemo. Ovaj, i sad su došli izbori, najbolje moguće. Pa meni je ovo master rad, nisam još diplomirao na FPN-u, ali ovo je master rad, javno mnjenje. Znači, Gevi i Šumadije su zapravo opet pokrenuli belog. To krenulo je, znaš. I to je genijalna isto ideja, ta priča je baš. Baš mi je žao što je malo onako... Jel nećete, mislim, ako sad završite sa belim, jel nećete nastavljati nešto dalje u tom pravcu? Kako... Hoćemo, ali znaš te fora, sa belim se ne završava, to je problem. Treba 4 godine da budem beli, razumiješ? Jasno. Znači 4 godine treba da budem... Jel si, mislim, jel shvataš šta to sve podrazumeva? Jel si spreman? Spreman sam. Pa gotovo, sad smo zagrizli i to je to, nema. Kidamo. Ljudi, ovo je super. Da, ovo je baš super, veruj mi. Žao mi što ne možeš da prisustuješ tamo, da viš ti tu energiju, to je neverovatna energija. Never, nikad nismo, znači nas 10 koliko nas imao, ima nas više, nikad niko srećniji ispunjeniji nije bio u životu, znači neverovatno. Samo energija kulja i samo pozitiva. Samo pozitiva. Samo ja. A šta ćete ako propadi? Ako ne budemo izašli na izbor ili ne budemo, ništa. Beli će postojiti dokle god postoji ovakav liberalski sistem. On je spomenik, da, takvom sistemu. Dokle god postoji takva politika, postojeći i Beli. Beli mora da podseća ljude da... Na to. A koliko mislite da biste imali odaziva recimo u Beogradu ili u drugim gradovima Srbije sa ovom idejom? Znate kako, ne znam u Beogradu kako bi ljudi reagovali na jednu takvu figuru. On je ipak malo beli, ruralniji jedan lik, beli. Znaš šta je nadimak, to je ono lokalni nadimak, jeste, beli. Jeste. Znaš kao? Mislim, probaće, otkud znam. Ne znam. A ja mislim... Beli mali, ne znam da li bi mogao malo zameniš. Pa Ljubiša Siniša. Da, Ljubiša mali. To je aluzije, ja nisam ušte mi to. To je to. Eto, ideje. Zašto da ne, hteli smo, pre neko večer smo bili na izložbi grafika Pabla Picassa u Centru za kulturu u Mladenovcu i baš je trebao da dođe Siniša mali, bio je tu predsednik privremenog rana u Mladenovcu. Ti si bio tamo kao Beli. Da, Beli je ušao sa svitom od 25 ljudi. Znači, ne možeš da veriš. Znači, to mora, masovno slikanje, gospodine predsedniče. Obećavanje, obećanje gospodinu predsedniku Centra za kulturu da će i dalje ostati na toj funkciji, jer dobro obavlja posao, bez obzira što će gospodin Beli preuzeti mesto predsednika opštine. Kako su oni reagovali? Ne, pa ne možeš. Ali to je sve, jedna blaga provokacija, sa osmeh, zezamo se. Ništa to nije ono ružno, pa sad kao botovi, ono, nema toga. Ništa. Ali niko nije očekivao, bre, da ćemo da upadnemo na Picassovu izložbu. Jeste. Sa pričom gde je Picasso, razumeš, to je to. Da. A gde je Picasso? Bili smo, tu je bilo mnogo ovih tih političkih figura koje su pozirali tu sad. Sad tipo, Beli je došao, bio 10 minuta, krenuli smo da analiziramo grafike i slike od slevo na desno, pogledaju na sat. I da, kući, 20 ljudi. I odlazimo ljudi, doviđenja predsjedniču, doviđenja Čika Beli. Šta je sljedeći korak? Doviđenja gospodine Pletačeviću. Šta je sljedeći korak? Sljedeći korak je formalno... Da, sad smo se sredili na to. Moramo da ne smemo se zezamo. Da, za prijavu u opštini. Da, danas smo tu grupu građana prijavili u sudu, sve je to legalno sad. I otvaranje sale za eutanaziju. To kasnije, to mora... Olimpijskog bazena na Seltercu, gde će reprezentacija Omana imati kvalifikacijni turnir za Azijsku ligu. Šejk nam je bio posljednik. Bio nam je prestolonaslednik Omana, Amir. Da, to se može se prati na vašoj Facebook strani. Da, bojo, gospodin Ljubiša sa njim imao intenzivne pregovore. Građani Mladenovca mogu da očekuju optimistične. Da, apsolutno. Koji je procenat ljudi koji ne shvata da
da Ljubiša nije, da kažem, da je fiktivan lik, ili koliko je on zapravo fiktivan lik kad se sve svede? Pa, ne, manje nego za gej par. Ma da. Da, znači, to je nevjerojatno, izgleda ljudi, nemam pojma, izgleda imaju posebnu toleranciju na političare, oni njega, oni, to je problem što izgleda da ljudi prihvataju Ljubišu Predatačevića ovakvog, a ne prihvataju Borka i Boška. Iako su Borko i Boško normalni likovi, to je ono, vidiš, o tome nismo razmišljali. E, da, ali gospodin predsjednik Ljubiša, kad dođe na vlast, vraća Borka i Boška, pošto su oni otišli i pobjeli u Norčeping u Švedsku. On ih vraća. Znaš, tako ćemo povezati te dve priče. Aha. I nastavlja se to. Znači, ti meni to je genijalan taj deo da ti zapravo od fiktivnog lika postaješ sve realniji i stvarniji. I cela priča se vrti oko toga da te to postaje potpuno neistina od zezanja. Neverovatno. Dogovorili smo se da iz lika ne izađe 24. Tako je najlakše. On, evo, Luka sa svog profila, Ljubiša Predatačević Beli, često izbacio juče Massimo Savića. Gospodin Beli se osjeća tako, ja kažem, znači, Luka izbacio ono, danas ga je bacilo na Lukasa. Mislim što je normalno jednog takvog lika da baci na Lukasa, ono, četvrtkom ujutru. Da. Da. To je to. Baš. Tako da je on taj lik. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala tebi na pozivu. Želim vam puno sreće na predstojećim izborima. Čuće se. I da vam dođe što više glasača. To je to, hvala le. Pa onda idemo dalje, širimo se. Hvala vam. Samo jako. Samo jako slušali ste FMK radio. FMK, radio Fakulteta za medije i komunikacije.